Ko bi rekao, Gagić oganio i nije jasno zbog čega se digla tolika frka oko poljupca između njega i Ermine Pašović, pa se žalio Marku Njuševiću Janjušu oko toga. Priča o poljupcu Bane je izvatao Ivanu ovde mesec dana šta za sve nije radilo. Još mi je rekla da se čula sa mojom devojkom i dolazi, ljubi me, mislim stvarno nema smisla, govorio je Gagi. Ona ovde, onda pravi namerno to radila zbog priče, rekao mu je Janjuš.